Samo za tebe jedno iznenađenje. Jel da? Hoću da čuješ jedan glas. Dobro veče. Evo, nismo uspjeli da vas... Budi ozbiljan, Karamela, bre, ovo je ozbiljna emisija do posljednjeg dakle. Nismo uspjeli da se spojimo ovako što bi se reklo u uživo, a možemo ovako putem direktnog uključenja. Vesna Ribas, Mira Škorić, dobro veče. A ja hoću da vas dve progovorite ovde, konačno. Pa dobro, i Kari to hoće, vidiš kako nas je lepo oslikano na kraju, sam ja kraju imitacije, znaš, onako kaže, sokila ste se, ja rekao, znaš šta, Kari, to samo kod tebe u spotu. Da budemo konkretni, vi ste imali najveće primjedbe što je Mira na jednoj lokalnoj televiziji izjavila kako vi, valjda, ričete, mučete i njačete. Je li tako bilo ne? Pa to je između ostalo. Dobro, to sam da, to je između ostalo. Znate šta, imam jedan predlog, kada je pitanje sad, dakle, nevezano je sa gospođom, dakle, ono i sa svima nam ovdje. Ima puno sporova na estradi oko toga ko kako peva, pove rekao za ovog da ne zna peva, ove rekao za onog da zna peva. Jer je rekla, riči mučenja ovdje na... Najružnije od svega je kad neko vodi brigu o, recimo, tvom privatnom životu. Znaš, šta mene briga šta ti radiš privatno, da li ti imaš ljubavnicu ili nemaš, ili se drogiraš, nebitno pričamo, ja sam samo primjer. Ja sam navela kao primjer. Da li sam ja to negdje objavila, izjavila i da li je to izašlo u nekim novinama? Gospođica Vesna, gospođica Vesna pričala si kolegama, baš na tim manifestacijama, Melko, Oskar i tako dalje, pričala si i o nekoj moje narkomaniji. Nisam imala vremena, veruj mi, Miro, od svoje prke i izlaska pred milion gledalaca, nemam vremena da razmišljam, kunem ti se o tvom privatnom životu, prvo to je važno. Ovo nije bitno, ja ne želim uopšte da raspredam i tako dalje, samo izuzetno sebe cenim, volim i poštujem. I ja te poštujem. Hvala ti. I jednostavno ne želim, nikad svoju karijeru nisam pravila na skandalima. Na aferama ovog tipa i tako dalje, mislim da to meni nije potrebno. Možemo da izađemo u emisiju, a što ne bi moglo, da pevamo, znači nebitno, ti dovedi svoj bend, ja ću svoj bend, da pevamo bare bar jedna pa druga, bilo čije pesme, tvoje, ja mogu i tvoje da naučim jer to... Ja mislim... Pa videla sam u toj emisiji da si tražila nešto moje da opevaš. Jesam, da. Znaš, užasno je rušno kad neko dobije prostor 45 minuta na televiziji i 45 minuta priča o Miri Škorić i o Aci Lukasu, isto tako, ja sam gledala emisiju i užasno sam se zapavljala. Ja sam samo branila, molim te, morala sam narodu da zapavljala. Zapavljala sam se. Jeste li se zaista potukli tamo? Ajde, jedna pa druga. Nemam pojma, stvarno. Nemam pojma, daj ne. Ne sjećam se. A ne sjećam se. Šta se sam sada Mančić? Šta ti kažeš, Vesna? Pa, ajde, ja ću pratiti sada, sledit ću tok Mire Škorića, imam i ja amneziju. E, bravo. A možete li vas da ovako javno sada se pomirite? To mi je ceo smisao razgovora. A ko će kako ići dalje, neka svako ide svojim putem. Svakom svojim putem, svaku svoju karijeru neka ganja. Ja u životu nisam pravila svoju karijeru na skandalima. Nisam svoje dete zloupotrebljavala, ja sam isto samohrana majka i moja majka je bolesna, ali ne pričam na televiziji o tome i nikada neću pričati o tome. Jel možemo sad da smatramo da ste se od ovog momenta pomirili? Da vam kažem, moram da se dogovorim samo. Niste čuli, vidite vesnu od aplauze. Niste čuli moje reče, jer pretpostavljam da ste me zato izvali i da se zato uključujemo u program. Jeste? Žela bi samo da kažem, ja nikada ranije sem u novinskim medijima nisam pričala niti o detetu, niti o majci. I ako me pitaju o mojoj privatnosti, ja nisam kriva što samo deti i majku imamo svoje privatnosti i ove dve moje čivave. To kao jedno. Kao drugo, ne vodi se spor oko ničijeg pevanja i nije ništa tu sporno. Mira ipak peva 16 godina, a ja pevam profesionalno 4 godine i ne znam zašto ta polemika na nekom 15. nivou, jer ja nikada nisam osporavala muzičke kvalitete Mire Škorić i uopšte ovaj spor koji se vodi između nas i moja odbrana na napade se odnose na 15.000 drugih stvari, a to je udarac na ličnost, na karakter, prozivke je tog tipa i od strane, znači Ace Lukasa, znači gde mi preporučuje da krenem da se gudriram da bi skinula 30-40 kg, pa se pritom skide onaj sako i mislim pokazuje, nije ni bitno, ne mogu više da se sećam, jer stvarno mi je više to i...
da pitate moj predlog da pričamo o nekim ozbiljnim stvarima, ovo stvarno ništa. Zatim Demira ismeva moje noge kada je rekla, znači da sam ja debela ili ne znam noge, da pelom ili znam. Noge, ja. Znači to sve nije bitno. Vesna, možete da prihvatite da imam najbolje noge, ja ne sramlju svih vas.